I sada je na redu Nikola Maksimović, predstavnik Srbije u snowboardingu. Srbija. Idemo, kaži, ajde, 3, 2, 1, sad! Ljudi, jednom izašao nekako. 46 poena osvaja Srbija. Ajde, daj sad ja. Ja sam predstavnik. I drugi po redu na snowboardingu je Lazar Mladenović iz Hrvatske, odnosno Zagreba. Iz Srbije. Ajmo! Zagreb, ajde! Vjerojatno je u Zagrebu sad velika ludnica. Posle 100 godina da ću predstavnika u snowboardingu. Sad! Hrvatska razočara mogućnosti. Kraj. Treći po redu je Marko Mančić iz Bosne i Hercegovine, odnosno Banja Luke. Ajde Marko. Ajde, baci se, ajde. Navijači besni luduju, navijači luduju. Možda, ajde, baš. I kreće! Navijači bešte! Bešte navijači, kreće Marko Mančić iz Bosne! Ali, ovo će biti ponovljeno. Ovo će biti ponovljeno, ajmo, krenaš. Banja Luka! I novi rekord! I samo 36 poena. Nikolaj si mi polomio zub, jedan. Samo 36 poena. I sada na scenu izlazi Crnogorac Dejo Mihajlović. Ajmo Dejo, na stazi je Dejo. Jedini predstavnik Crnije Gore. Ajmo Dejo. Ajde, 3, 4. I to izgleda da će preći na prometnu. Ne, ovaj pad ga je uništio. Hitna pomoć. I izgleda da je ovo nešto ozbiljno. Ne može disat. Molim divljake da se smire. Kraj.